Mám ovo. Čujem da imate jednog đaka prvaka. Imamo jednog đaka prvaka. Ovo je torba, jesi ti đak prvaka? Nisi, ti si malo veći da budeš. Nije đak prvaka. Vasilije, ne đak prvaka. Ko je đak prvaka? Evo to je malo. Pa što mi nisu rekli, pa nema veze, hoćeš da se ljutiš što je plava torba. Pa nećeš da se ljutiš što je plava torba. Ovo je torba zemunski prvak. Pa nema veze što je plava, ima ovde lepe i crvene boje i šarene, tako da. Izvoli, đače. Izvoli, đače, ovo je torba za prvaka. Vi ćete ovo slušati više za ovu decu ovde što... Evo da im daj, to ima, samo da vidimo gde su. Nemo izbacivati ono gde smo se mi pozdravljali. Hoću, hoću. Da, ne. Jel imaju časove? Sad će li? Jedna od donatora, ono mosta srca. Mislim, najviše smo ovako bili ovaj brojni, a to su zbog mene. Ovaj, i bili smo mi ovde... Jel piše nešto? Ja i Radovan sam slučajno, mi smo školski drugovi iz gimnazije. Dođite, molim. Onda sam ja znao da je Rada direktorica negdje tamo da... Zemun, oko Zemuna i tako. To sam znao da je to. Ko je ovo država? Samo pogledajte ovdje koje su medicine, pa jedno po jedno da to rezi. Da vidim po brojevima podelite. Ovo je desetka za dečaka. Desetka za dečaka, da vidim samo, moram. Da što ovom dečaku ovdje. Malo se samo pomerite, vidite, reče se, malo se pomerite okolo. Samo ovo? Osmica. Ima neka veća, muška, plava. Nema. Dobri, dobri, vidam. Samo ovo. Može i ta. Ko nosi ovu? Uzmi ti, daš ovom, ovom, ovom. Ovo je najveća ovdje. Imajte da baš ove baš visoka. To može ona visoka. Pa ja sam tamani. Ajmi daj tu, devojčice, sad im koja je ta. Evo, nosiš ovo najmanje devojčice. To su vam pokloni od vaših drugara. Hvala. Basta, daj stavim ovo. To su naši prvaci dobija. Vidiš kako si lepo dobila. Aj stavi tu. I onda kad uđeš kući ti vidiš što sve važi. Oni su četvrti, jel? Četvrti razred, da. Ne, ne. Jedno. Cijelo odeljenje je jedan. Ali dva odeljenja. Ovo su ovdje dva odeljenja. Znači prvi i drugi razred, dva đaka. Jedan prvi, jedan drugi razred.
Jesmo, jesmo. Jesmo, jel da? Zakon za snimanje. Mirna ruka. Ne pomera ništa. Kao filmska kamera. E, aj se okreni. Ajde jedan, jedan. Ajde okreni se. Samo da snimim grb taj. Pazi što se ovo pomera. Kako on pomera ruku. Što se pomera. I šta? Ma nema mi reći. Škola sada radi sa smanjenim brojem đaka. Imaju učenike od prvog do osmog razreda, imaju nastavnike koji im također rade u dve, tri i više škola, upotpunjuju svoju normu časova. U ovoj školi sam ja 74. godine završila osmi razred, kada je nas bilo dva odeljenja osmog razreda, bilo nas je znači puno. Išli smo u školu samo prepodne zbog terena koji je ovde. Ovde nam je bila trpezarija, imali smo redovno onu đačku užinu koju je tada finansirala opština ili već ministarstvo prosvete, nešto slično što ste i vi nekih tamo godina, ali vi pošto ste četvrti razred, vi niste imali finansiranje od strane lokalne samouprave ili od strane ministarstva. Ja ne bih da vam pričam sad dalje o školi. Mi se razlikujemo od njih zato što imamo po tri odeljenja i što smo mnogo veća škola, ali ovde su deca u prednosti, oni imaju takozvanu individualnu nastavu. Šta to znači individualna nastava? Individualna nastava znači da jednom učeniku predaje jedan profesor. Milina, pa se ne zna ko je đak, ko je profesor. Jel tako? A vi tamo vas 26, dok svako progovori po jednu reč, nastaje žamor na času. Tako da njihova deca, kao što ste mogli da primijetite, ove naše drugare, vaše drugare, koji vode i kučiće, vidite, oni su vezali svoje kučiće, jel? A oni kod nas tamo dođu za njima ujutru u školu i idete također samo pre podne.
ne putuje, jer putuje neko daleko, da ohrabrim da sam i ja bila đak ove škole i da eto sticajem okolnosti uspela sam da završim i gimnaziju i višu školu i posle više škole fakultet i da imam 37 godina radnog staža, da imam 12 godina direktorskog radnog mesta, što nije mnogo u odnosu na jer neko se rodi uvek da bude direktor. I ako me pitate da li sam nekad mislila da ću biti direktor, verujte da nikad nisam očekivala ni mislila da ću biti direktor. Nije mi to bila ambicija, meni je bila ambicija da završim školu, da dobijem posao, da radim i da zarađujem, da od svoje plate živim. To mi je i danas motiv, volim prosvetu. I vi nemoj da mislite u životu morate imati samo pravi cilj, morate imati svoj plan i do tog cilja možete samo sa radom da dođete. Ništa ne pada s neba, ja znam da... izlaganja. Dobar dan, ja sam Dragan Simić, a ovo je, kao što ste videli, beloglavi sup. E sad, šta je taj beloglavi sup, koliki je taj beloglavi sup, Ajde da probamo da prevedem koliki je, ja se nadam da će neki da se pojavi, mada to je malo nesigurno. Neki put se pojavi i ovde nad školom, ali treba malo sreće. Treba mi neko da razvuče drugi kraj metra. Evo tamo. Buci. Ajde dalje. Ajde buci još. Ajde buci još. Ajde još. Raspon krila. E, stoj. E, vidiš koliko je. Toliki je raspon krila jednog beloglavog supa. Digni da i ostali mogu da vide. Evo, toliki je raspon krila. E, tolika je to ptica. E, sa koliko ste vi visoki? Koliko ti imaš? 1,65 m. 1,45 m. Dobro. On je, ono, od repa do kljuna 1,20 m. Ajde ga malo skupimo sada. Daj ga polako, nemoj da ga pustiš, samo da nekog ne udari. Priđi polako. Dakle, jedna povelika ptica. I povelika ptica takođe je prilično teška, negde od 6 do 11 kg, što je za pticu enormno. Jedina, to je naša druga najteža ptica, prva je velika droplja, koja je ujedno i najteža ptica koja leti na planeti, gde najveći primjerci dostižu i 18 kg. Ali se vratio velika droplja, stanovnik gore Banatskih Slatina i ravnica stepskih, tako da se vratimo na beloglavog supa. Beloglavi sup je toploljubiva vrsta. Šta znači toploljubiva? Znači da ukratko voli sunce. Voli lepo osunčane krajeve kao one stene tamo i ne voli da ide tamo gde je klima hladna, tamo gde su zime mnogo hladne. Ako je mnogo snega, teško mu je da zimi nađe hranu, a zimi mu treba više kalorija da bi se održao. Tako da ide na mesta koje su lepo osunčana i gde postoji neki zaklon i od vetra i od svega. Tako da će se on glezditi na ovakvim liticama, ali neće na liticama sa ove strane. Zašto? Jer su sa ove strane litice gledaju na sever i stalno su u hladu. Tako da nisu osunčane, nema sunca direktno da ga greje, a ovi će ujutru da raširi krila na liticama i da skuplja svaki zrak sunca da se zagreje. E sad, kad je toliko težak, čime se hrani? Hrani se samo mrcinama, samo uginulim životinjama. Ne lovi ništa živo i pridaje čistač prirode utoliko što može da jede zaražene životinje raznim bolestima. On dalje kroz svoj izmet ne širi bolesti. On ima tako jake želudačne sokove da ubija sve bakterije i dalje ne širi nikakve bolesti. Tako da zaustavlja širenje bolesti. A kako se hrani samo mrcinama, to je hrana koja je već malo natrula i gde je kalorijska vrednost prilično niska. Znači, tako velika ptica u teoriji zahteva dosta kalorija da bi uopšte mogla da se kreće i mogla da leti, ali se hrani niskokaloričnom hranom, što nadoknađuje onda načinom leta gde se trudi da praktično ne pomera krila. Odnosno, gleda pronađe mesta, posebno iznad ovakvih stena koje se zagraju pa onda ispuštaju topao vazduh koji se polako uzdiže i gura ovaj hladniji vazduh na gore, tako da nastaje jedan lift toplog vazduha koji se polako diže i onda odu na takvo mesto, krenu da kruže u tome, da dobijaju na visini i time dobijaju na visini da nakon... Ali oni isto vremena drži na oko onog supa koji je levo od njega i onog supa koji je desno od njega. Ako onaj desno fali, znači da je sleteo. Ako je sleteo, znači da je nešto našao. To znači da i on ide tamo i tamo sleće. A čim oni koji njega drže na oku vide da on nedostaje, onda i oni idu u tom pravcu.
tako da jedni prate druge i svi se nalaze na istom mestu. Ima toliko oštar vid, kao ja kad gledam dvogledom pa i oštri, tako da ono što on vidi, on može da vidi uginulu mačku ili zeca sa 3 km visine. Znači potpuno nepomično telo dole, on može da ga uoči od ozgo i da sleti na njega. Supovi su nastavljali ove krajeve davno kada je bilo znatno više divljih životinja, kad su ovde bila krda, kad su ovde još uvek šetala krda bizona, kad su šumama trčali turovi divlja goveda, prilagodili sada ishranu domaćih životinja i počeli su to stočari leti izvodili stoku na visinske pašnjake, zimi vraćali u sela i hranili senom. Onda su se supovi prilagodili tome i pratili su domaće životinje. Međutim, i danas imamo situaciju da se domaće životinje gaje po štalama manje više cela godina, opet se ne izvode na ispašu. I supovi ostaju bez hrane, a i stočni fond je prilično mali. Tako da... Pusti. Ja sam Zoran Vojinović, kapetan, niste mi dobro odgovorili. Jeste spremni, deca, za bojku? Da! Jeste kapetani! Jel jesmo kapetani? E, tako. Dobro došli. Ja sam predsjednik Rafting kluba Drinska regata, inače pomorski kapetan u penziji Zoran Vojinović, koji je zajedno sa vašim prijateljima ovdje s kojima ste došli, osnivač jedne manifestacije Bojde na Drini, poznata Drinska regata. I reka Drina je reka sastavnica, što bih voleo da posebno ponesete utiske odavde, reka koja spaja ljude i da znate da ste upravo sada ste došli iz Trešnice, nalazimo se u Vrhpolju, nalazimo se u jednoj sredini koja je izuzetno zdrava, rezervat. Idemo nazad, stači nazad. Nazad, nemoj da prskaš, odigni veslo iznad, e tako, bravo, bravo, vidiš kako odiču čano. Vidra! Dobro, Drinska Vidra, ajde. Evo! E, dobro. Ako naletite na Drinsku Vidru... Gdje ba zapio?
može da se gare. Kada vidi? Kada vidi? Kada vidi? Kada vidi? Kada vidi? Ja isto volim.